Poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Početak još jedne radne nedelje, vikend za nama, nadam se da ste lepo odmorili. Bilo je prijatno vreme, bilo je malo i kiše, doduše osveženje je stiglo u pravom trenutku posle onog tropskog perioda. Vikend za nama donao je velike gužve na graničnom prelazu Gradina, naša ekipa je ovog jutra to proveravala, bit će gužvi i narednih dana, s obzirom da je letnja turistička sezona u jeku. O tome govorimo u današnjoj emisiji, govorit ćemo i o infrastrukturnim radovima, o asfaltiranju u gradu i selima. Naša ekipa je i danas pratila što je aktualno u ovoj oblasti. Naravno, to nije sve, tu su neizostavne vesti iz kulture i vesti iz sporta, imamo interesantne goste, tako da imate mnogo razloga da budete uz nas u narednih 30 minuta. Na početku vesti dana, nakon toga opširnije. I minulog vikenda gužva na graničnom prelazu Gradina. Nastavak uređenja infrastrukture u gradu i selima. Bronza za pirotskog boksera Sašu Nikolića na 37. Vojvođanskoj zlatnoj rukavici. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Na samom početku emisije govorimo o letnjoj turističkoj sezoni koja je u punom jeku i o velikim gužvama i na graničnom prelazu Gradina. Doduše, minulog vikenda gužva je bilo na svim graničnim prelazima u zemlji, a naša ekipa ovog jutra bila je upravo na Gradini. Gužva na Gradini ponedeljkom ujutru nije neuobičajena u jeku turističke sezone, iako se najveća frekventnost vozila beleži tokom vikenda. Putujemo iz Slovačke na odmor u Bugarsku. Ovde smo oko sat vremena. Putujemo iz Pirota i čekamo nekih 15-20 minuta. Ne čekam dugo ovde. Putujem iz Nemačke. Nema preterane gužve na putevima. Put je odličan. Tokom minulog vikenda ovaj granični prelaz prešlo je više od 100.000 putnika. 110.000 putnika, 34.000 vozila, čekalo se od 60 do 80 minuta. Danas se čeka oko 40 minuta, nije veliko čekanje danas, ali međuprostor je pun, tako da će kod bugarske strane da se čeka najvratnije još sat i po. Rade 8 trake, maksimalno što može Gradina trenutno da otvori i da pusti. Ovaj putni pravac neizbežan je mnogim putnicima. Praksa je pokazala da je sreda ili četvrtak rano ujutro period kad je najmanje granični prelaz Gradina opterećen putnicima i vozilima, tako da im preporučujemo ako ikako mogu u to vreme da krenu na put, a sve ostalo se podrazumeva, nema drugog alternativnog pravca, eventualno strpljenje, nema drugih. Gradina je jedan od najfrekventnijih graničnih prelaza. Gužve se očekuju do kraja leta i turističke sezone, a tokom godine ovaj prelaz pređe na stotine hiljada vozila i putnika. Za regionalnu televiziju Pirot sa graničnog prelaza Gradina, Denis Ranđelović. U narednim minutima više o infrastrukturnim radovima. Glavni sokak u selu Trnjana u dužini od 330 metara danas je asfaltiran. Vrednost ovih radova je 2,5 miliona dinara. Radovi se finansiraju iz gradskog budžeta. Radove je danas obišao gradonačelnik Vasić sa saradnicima. Koliko meštanima Trnjane znači asfaltiranje glavnog sokaka u tom selu, najbolje govori ova slika. Gradonačelnika Vasića i njegove saradnike dočekali su na tradicionalan srpski način uz pogaču i so. Gradonačelnik Vasić im je zahvalio na gostoprinstvu i istakao da se lokalna samuprava trudi da ispuni sva svoje obećanja. Mislim da skoro sve što smo obećali, ajde da ne kažem sve, ali skoro sve, jesmo već uradili. Obećali smo ljudima nastavak puta Belski most prema Gostuši, a prošle godine je bila prva faza, uradili smo. Obećali smo ljudima u Gradošnici deo puta radi se, obećali smo ljudima u Novom Zavoju tako dalje, da ne napominjem, Barilovac i tako dalje. Ovo jeste jedno od obećanja ljudima iz Trnjane i evo sada ga realizujemo i mislim da je mnogo značajno da sva sela na našem kružnom putu i uopšte na teritoriji naše opštine unapređujemo i opremamo infrastrukturom.
Asfaltiranje ovog sukaka u selu Trnjana bilo je predviđeno planom javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta za ovu sezonu. Pitanje je oko 330 metara, širina kolovoza je 4 metra, dakle oko 1300-1400 kvadrata je pod asfaltom ugrađeno, odnosno već je ugrađena asfaltna masa debljine 6 cm. Kao što sam rekao, izvođač iz tog programa održavanja je firma Drumovija, vrednost ove investicije je oko 2,5 miliona dinara. Meštani Trnjane zahvalni su lokalnoj samoupravi što je ovaj projekat realizovan. Planiraju još neke aktivnosti. Hteo bih da se zahvalim u ime meštana Trnjane, gradskoj upravi, gradonačelniku, naprednoj stranci i svim ostalima koji su pomogli ovu akciju. Mi smo zadovoljni i prezadovoljni ovom akcijom. Ovo je naš dan koji ćemo uvijek da pamtimo. Zadnjih 10 godina aktivno smo tražili, evo sad je došlo ta akcija i imamo još neke akcije, imamo mnogo lepu saradnju sa opštinom. Gradonačelnik Vasić najavio i radove vredne oko milion dinara u centru sela Trnjana kroz projekat participativnog budžetiranja. Vasić očekuje veću pomoć države za održavanje regionalnih puteva. Malo ljudi zna ili malo ljudi žele da zna da je put Mali most, Planinarski dom, selo Visočka Žana regionalni put, a to znači da je u nadležnosti države. Izgleda katastrofalno. Odmah iza toga Slavinja, Dojkinci je lokalni put. Izgleda fenomenalno. Ja pozivam državu i to stalno radim i sad će biti i ministarka Zorana Mihajlović u poseti gradu i njoj ću to lično da kažem da obnovi regionalnu putnu infrastrukturu. Kada pogledate putne pravce na teritoriji ovog kružnog puta, mi smo uradili mnogo i uradit ćemo i ove godine. Sad je ovaj deo posla u Trnjani, pre neki dan je bio deo posla u Velikom Jovanovcu. Očekuje nas početak radova na putu od centra sela Poljska Žana do Trnjane. U izvoru se radi zamena vodovodne mreže i vođenje kanalizacije. U sklopu aktuelne građevinske sezone nastavit će se radovi u ulicama 7. juli i Momčila Milutinovića, kao i nastavak uređenja trotoara u ulicama Branka Radičevića i Srpskih vladara. Uskoro počinju i radovi u ulicama 27. marta i Starine Novaka u naselju Zavoj. U narednim minutima selimo se slikom u Belu Palanku. U ovoj opštini realizuje se niz mjera s ciljem ostanka mladih u Beloj Palanci, jer je napravljena neka vrsta preseka da posle školovanja mnogi se upravo opredeljuju da se iz manjih mesta presele u veće gradove. Strategija održivog razvoja Bele Palanke objedinjuje tri stuba ekonomskog razvoja ove opštine: razvoj poljoprivrede, ekonomije i industrije. Od prošle godine radi fabrika Trentex u kojoj je trenutno zaposleno 120, a do kraja godine se očekuje povećanje broja radnika na 180, kaže predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković. Pregovara se o dolasku još jednog investitora. Radimo intenzivne pregovore sa još jednim ozbiljnim investitorom iz oblasti autoindustrije. Imamo jednu brownfield lokaciju pored kompanije Trentex i naravno želja za greenfield investicijom, odnosno izgradnjem u našoj industrijskoj zoni Murica 1. Trenutno pripremamo pismo o namerama, memorandum o saradnji i naravno idemo u kabinet predsednika Aleksandra Vučića u Republičku razvojnu agenciju Srbije da dogovorimo sve dalje korak i nadamo se da ćemo uspjeti da do kraja 2020. godine, onako kako smo obećali našim građanima, otvorimo još novih 500 radnih mesta. Otvaranje novih radnih mesta jedan je od načina da mladi ostanu, a razvojem industrije teži se i ka ostvarenju zacrtanog cilja lokalne samouprave da se do kraja 2020. godine prepolovi stopa nezaposlenosti u ovoj opštini. Ono drugo što radimo za državu mlade je poljoprivreda i drugi stup našeg ekonomskog razvoja. Mi smo među prvim opštinama u Srbiji koje su pre nekoliko godina pokrenuli kampanju da samo mladim ljudima starosti do 35 godina, sada smo podigli tu granicu na 40 godina, dajemo do 500.000 dinara besplatnih sredstava iz našeg lokalnog budžeta. Već imamo efekte u nekoliko godina, evo već konkurs je raspisan pre nekih mjesec dana, već imamo 6 prijavljenih, spremni smo da radimo rebalans budžeta da povećamo ta sredstva. Naravno, tu je turizam kao jedna ogromna razvojna šansa i tu spremamo određene subvencije, imamo 2,5 miliona dinara predviđen u našem lokalnom budžetu za subvenciju mladim ljudima koji žele se bave seoskim turizmom. U srednjoj školi obrazuju se budući tehničari informacionih tehnologija, ali i modni krojači i to po modelu dualnog obrazovanja. Otvoren je i konsultativni centar Fakulteta za menadžment. Iz opštinske kase svake godine izdvaja se novac i za stipendije za đake i studente, ali i za pomoć porodicama. Da ne spominjem ništa. Da spominjem što nema. Pazi, znači ne. U narednim minutima govorimo o zdravlju, tačnije o epidemiološkoj situaciji koja je dobra.
stabilna, tako kažu, nadležni u Zavodu za javno zdravlje. Ono što je važno i o čemu je važno govoriti tokom letnjih meseci jesu epidemije trovanja hranom. One mogu da budu česte, međutim situacija je u ovom trenutku nešto drugačija, da čujemo. Centar za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje Pirot redovno prati epidemiološku situaciju u okrugu na osnovu prijava zaraznih bolesti i evidentiranja epidemije. Prema rečima epidemiologa doktorke Radmile Zec, trenutno je u okrugu uobičajena epidemiološka situacija i nema registrovanih epidemija trovanja hranom niti crevnih zaraznih bolesti. Doktorka Zec kaže da se trovanje hranom i crevne zarazne bolesti mogu sprečiti najpre održavanjem higijene i pranjem ruku. Pre svega pranje ruku, pre uzimanja bilo koje hrane, posle upotrebe toaleta, posle rada, kod dece, posle igre, pre, znači, bilo kog obroka, ali i između obroka, uzimanja grickalica, voća, obavezno pranje ruku da ruke budu besprekorno čiste. Voće i povrće temeljito prati na mlazu tekuće vode, svaki plod posebno, što je jako važno, s obzirom da bude često na površini prisustvo i zemlje, nekada naročito lisnato povrće, salate, spanaći, zelje, da može da se nađu tragovi stajskog đubriva koji imaju u sebi bakterije i mogu dovesti do tog trovanja hranom. Kod pripreme hrane neophodno je voditi računa o termičkoj obradi namirnica. Također je neophodno sprečiti mešanje sirove i pripremljene hrane i voditi računa o higijeni radnih površina, kaže dr. Zec. Kada se radi u kuhinjama, naročito većim kuhinjama, bilo da su to restorani, društvene ishrane ili uopšte restorani, posebne daske i poseban pribor za sveže namirnice, za sveže meso, poseban za termički obrađene namirnice. Zato što sveže meso uvek može da ima na sebi bakterije i mikroorganizme koji ostaju na toj površini. Zato je jako bitno da se vodi računa o toj nekoj separaciji sveže, sirovo i spremljeno termički. Dr. Zec napominje i važnost korišćenja ispravne vode za piće. U ovim mesecima se često putuje, odlazi se i na neke dalje destinacije, ali i na mesta u selima, u okolini gde nekada lokalni vodni objekti nisu ispitivani ili nije voda hlorisana, tako da treba koristiti flaširanu vodu za piće i prilikom putovanja obavezno flaširanu vodu kupovati i koristiti umjesto, ako nemate uslova za pranje ruku, vlažne maramice. Pomogu su antibakterijske, ali svakako vlažne maramice. Prilikom kupovine namirnica neophodno je voditi računa o načinu njihovog čuvanja i roku upotrebe. Čuli ste šta je aktualno u ovom trenutku, u narednim minutima više o kulturi i onome što vas očekuje u okviru Pirotskog kulturnog leta. Veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim glumca Zorana Živkovića Žuću. Hvala na vremenu. Dobar dan. Pričamo o onome što sve nas negde očekuje, naročito decu, naročito mališane, Udruženje dramskih umetnika Tantijema sutra tradicionalno na trgu, je li tako? Tako je. Letnje vragolije. Svake godine učestvujete u okviru Pirotskog leta i lepo je to druženje sa decom. Mi smo nedavno pričali da ste u stvari negde vi bili pokretač te ideje da se deca, glumci, deca druže sa pozorištem, sa pozorišnim junacima i dobro je da se ta praksa negde nastavlja. Pirot nema lutkarsko pozorište, nema možda veće mogućnosti, ali eto, i Narodno pozorište, ali i samo udruženje realizuje neke interesantne programe. Šta je ono što očekujemo? Pa mi u okviru pozorišta radimo predstave za decu intenzivno, novogodišnje tradicionalno, sada radimo i jednogodišnje i za festival Mali Joakim, koji se sada ustalio kao posebni festival, tako da mi radimo te predstave za decu. Ali ovo je nešto drugo, ovo je jedan happening za decu, da izađemo napolje, da izađemo iz prostora
dvorane i da na trgu, dakle, i sa slučajnim prolaznicima koji se slučajno tu zateknu, koji nisu nameravali da dođu u pozorište, ali vide da se nešto dešava, dakle, dođu, našminkamo decu onako kako ona žele, dobro, nećemo moći baš Batmana da možda napravimo ili ne znam, neku specijalnu želju, ali neke ispunjavamo želje dece da ih šminkamo po njihovoj volji, ono što možemo da uradimo, naravno, i tu je muzika, tu je druženje sa njima, opuštanje, na kraju sati pod šminkamo decu, a onda odigramo jednu predstavu, to su tekstovi Milice Živković, i za svake godine je bio nov tekst, smo igrali svih ovih godina, koji je pisan specijalno za tu priliku. Ove godine će to biti Letnja nezgoda. Znači, igramo Milica, Milorad i ja, Marijana šminka decu i još neko nam tu pomaže od naših prijatelja. I eto, družimo se sa dečicom, tako će biti i sutra, nadam se da neće biti kiše, od 17.30 šminkanje do 19 sati, u 19 krećemo sa predstavom. U slučaju da bude kiša, sve to prebacujemo u hol Narodnog pozorišta i predstavu igramo onda u dvorani, vraćamo se dvorani ako nam vremenski uslovi to ne dozvole. Tako da pozivam ovom prilikom sve roditelje da sutra vide, ako ne pada kiša, izvolite na trg. Ako slučajno pada kiša, nešto romori ili tako, pa nemojte da odustajete, dođite u hol Narodnog pozorišta i tamo ćemo da šminkamo decu, a igraćemo predstavu u dvorani. Vremenska prognoza pokazuje da će sutra biti lepo, sunčano, bez kiše. Mi se nadamo da će biti tako. Ovo su nekako, čini mi se, najspontanije i najlepša druženja sa mališanima. Tu se izbjegne onaj, da kažemo, onaj barijera koju imate u pozorištu. Dva metra iznad baš tako. Publike, tu su glumci. Kako su iskustva? Koliko jesu ovo spontana druženja? Ma to je super sa decom i deca su, ranijih godina su bili kontakt predstave, pa onda mi njih uvučemo da oni recituju, da oni učestvuju i tako dalje. Sada ćemo imati goste iz plesne grupe Svon, dance, tako da će oni učestvovati sutra, a ima jedno iznenađenje koje ćemo prirediti sutra dok traje šminkanje, dešavaće se neke stvari još, znači bit će pravi jedan happening i stvarno nadam se da će biti lepo vreme, da možemo sve to da izvedemo što smo zaplanirali i naravno dok traje to šminkanje ja ću se potruditi da isto deca recituju i da učestvuju u svemu tome, bit će drugačije nego što je bilo ovih godina. Znači, pravit ćemo sada nešto malo drugačije, ali mislim da će biti vrlo, vrlo zanimljivo. E sad da dodam za četvrtak. Da, obavezno. Imamo vremena. Naravno, ja sam upravo to htjela i da pitam. U četvrtak Narodno pozorište Pirot i Tanti Ema ima u koprodukciji predstavu koja se zove Za glumi se postani, ali dete ostani. Tekst je napisao Ivan Tomašević, naš dragi kolega iz Šabačkog pozorišta. A u predstavi igra Danica Stanković i Aleksandra Stojanović, predstavu sam režirao ja, muziku je komponovao Milorad Živković, a to je bila i master predstava Danice Stanković i ona je dobila 2 desetke i iz glume i iz scenskog govora i iz dikcije na ispitima, masterirala je i sada je ona master glumica. Dakle, u četvrtak u 19.30 počinje ova predstava na dečjem igralištu u Momčilovom gradu. Lepo. U parku, dakle, u parku, ispod Momčilovog grada, u parku će biti ova predstava i tu će biti, znači, jedan kontakt, ono i jeste kontakt predstava, vrlo je zanimljiva, radi se o pozorištu, o nekim novim pojmovima koji su pozorišni pojmovi, a koji hoćemo da saopštimo deci i da ih naučimo šta je to scena, šta je kostim, šta je to scenografija, šta je to muzika i tako dalje i tako dalje. Ja sam, čini mi se, bila suvišna u cijelom ovom razgovoru, sve ste rekli. Nema više pitanja. Meni je drago što se vraćamo u Momčilov grad, to jest na tvrđavu. Da, mi smo o tome pričali. Da, igrali smo mi sad Hasanaginicu, to je bilo divno. Moram da pomenem da smo tamo igrali Zaljubljenu mudricu, da smo tamo igrali Lisistratu i tamo smo igrali, imali premijeru Čekajući Godoa. Da, to smo izostavili prošli put, ali to je bila jedna divna premijera, jedna divna predstava u kojoj se vrlo rado sećam. Divno, pričat ćemo tek o Momčilovom gradu koji daje šansu da se tu možda jednog dana i
organizuje neki festival na otvorenom, da to pa, bude, da tu bude nekih, da kažemo... To je veliki posao i jest. To bi moralo malo drugačije se, da se urede neke stvari tamo i da to malo, veliki je to posao i mnogo iziskuje veliki rad, trud i da se dobro sve to osmisli i napravi da bi uspjelo, ali o tome možemo stvarno da pričamo nekom drugom prilikom. Kako ne, čim imamo dobru infrastrukturu, eto ideje, da. Malo ćemo se pomoći pa dobiti nešto sjajno. Hvala još jednom, samo da sutra, kažem, sutra. U 17.30. Svi na trg, ako pada kiša, u hol, o 19 će biti predstava ili na trgu ili u holu. Ja se nadam da će moja energija da prezove, da razjurimo ove oblake ako ih bude. Ja ću da dunem onako, sunem vatru i kao zmaj rastraću oblake iznad Pirota i mislim da ćemo dečici da priredimo jedno lepo popodne. Hvala još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, dobrodan i u moje ime. U narednih 15 minuta govorimo o sportu. Veliko mi je zadovoljstvo da najavim narednog gosta, jer je zaista obeležio ovu 2019. godinu, objedinio titule u boksu, kickboksu, omladinski šampion Srbije, pobeđivao i u Hrvatskoj i u Mostaru, Bosni i Hercegovini. Minulog vikenda učestvovao je na 37. vojvođanskoj zlatnoj rukavici. Saša Nikolić, pogađate, naš bokser i kickbokser i njegov trener Predrag Stojanović, trener u bokserskom klubu Pirot, da ne bude zabune, Marijan Antić je tu u kickboksu. Dobro nam došli u studiju televizije Pirot. Hvala. Ja sam u onim vestima danas rekao, morao je da se zadovolji bronzanom medaljom i jeste tako, jer je Saša Nikolić po kvalitetu sigurno zasluži više, ali u sportu ste i to dešava, pehovi, jedna nezgodna povreda. Saša se neće naljutiti, daću prvo reč starijem treneru, Peda Stojanović je mnogo toga preturio preko glave, ali znam da je i vama mnogo žao, jer je u sjajnoj formi Saša, eto, zbog povrede noge u boksu, ali je morao da preda meč u trećoj rundi praktično, jer Rus imao dosta sreće da prođe u finalu. Jeste, svima nama je bilo to teško, da nije Saša takav kvalitet da se očekivala od njega čak i zlatna rukavica, da stručni štab reprezentacije posebno obraćao pažnju na njega, i ne samo i ostali momci koji su bili, već je on jedan potencijal. Ja bih samo podsjetio da je on proglašen na prvenstvu Srbije za najboljeg boksera šampionata. Na pripremama je pokazao sve ono što se tražilo od njega, i znanje, i tehniku, i snagu. Čak nisu mogli da mu nađu boksere kao sparing partnere, pa su dovodili jednog MMA borca koji je sparingovao Saši. I mislim, Saša i tu pokazao koliko vredi, bio bolje od tog MMA borca na sparinzima, to mi sami pričaju i Piperski i Vasiljević. Da se nije desila ta povreda, mi smo vidjeli pobedu Saše Nikolića, jer Saša je u prvoj rundi bio bolji. 4-1 je bilo u prvoj rundi, 4 sudije su dali 10-9 za Sašu i jedan je dao 10-9 za Rusa. U drugoj Rusi su vidjeli da on gubi meč, i onda je Rus krenuo na sve ili ništa, počeo je čak i široko i prljavo, rvanje, sve to da radi sam. Ali se tu dosta istrošio Rus, jer je dosta i teži, 20 kg je teži od Saše. Kad je počela treća runda, Saša je svojim kretanjem lepo ostavljao Rusa i dobio prostor za udarac. Jednom je pogodio levo kontra desni direkt, gde je Rus bio stopiran, ali kada se u tom trenutku pomerio, Fields, koji to je jedan stari ring, to je šteta što se boksuje na takvim ringovima, ali šta se radi, delegat je dozvolio, onda je on uvrnuo nogu, stao loše, prišao je Rus, udario tada Sašu, ali on je toliko bio umoran da Saša taj udarac malte nije primetio. Tako da i Vasiljević i ja
i Piperski koji su bili sa njim, oni su vidjeli, kaže da je Saša završio borbu, sigurni bi bili da bi pobedio, a onda bi u finalu imao Turčina, koga smo vidjeli pre toga, i znači sa Turčina bi Saša daleko, daleko lakše odboksovao. Ali eto, to je to, to je takav sport. Mislim, može da povredi prst, ali nogu, ali desi se da se i u boksu povredi noga. Nije to... Naravno. Sale, znam da ti nije lako, imao si tu borbu, prvo, da kažem, razbio Hrvata Crnkovića u četvrtfinalu, u sjajnoj si formi. Jesam. U odličnoj sam formi, u četvrtfinalu sam se borio protiv Hrvata, njega sam već pobeđivao i pobedio sam ga, ne baš lagano, ali 3-0 ja mislim da je bilo. 5-0, 5 sudija. U polufinalu protiv Rusa, on je odličan borac, čak mislim da je prvak Evrope. U prvoj rundi sam bio 4-1, bio sam baš bolji, u drugoj on bio bolji, u treću sam se povredio. Eto, dešava se i to u sportu, pretpostavljam da ti je žao jer si prošao i pripreme, radio sa najboljim bokserima u zemlji, video da možeš da si u samom vrhu. Da, trenirali smo po dva puta dnevno, mučili smo se stvarno i povredio sam se. Dobro, to nikako ne baca senku na ovu sezonu, bio si fenomenalan i na prvenstvu države i u Mostaru, u Zagrebu, da pomenemo i te pobjede u kickboksu, zaista mnogo takmičenja i mnogo pobjeda. Pre oko mjesec dana smo bili možda na kickboksu, beogradski pobjednik, tu sam pobjedio protivniku u, ja mislim, 15. sekundi. Ovo je, pretpostavljam, podstrek za dalji rad. Vidio sam neke fotografije kako izgleda Rus, sad ću vam reći Šarafudinov, teško izgovoriti njegovo prezime, on je finale dobio sa 5-0. Naravno, to se dešava. Na kraju sam vidio i Zagrlja i vas dvojice, i on je želao tu borbu, ali eto, i to se dešava na ringu. Da sam njega pobedio u finalu, bi me čekao turski protivnik, on je dosta slabiji i njega bi lakše pobedio, sigurno. Dobro. Pedro, ti znaš sve one ljude, kada vidim, poštovani gledalci, stariji će se setiti da se smrznete kada čujete ko je bio u stručnom žiriju, Tadija Kačar, Dragomir Vujković, Mirko Antelj, Mirko Puzović, zaista imena koje su proslavila naš boks, svi su bili pedo iznervirani zbog Saše, bilo im je krivo. Jeste, bilo im je krivo. Konkurencija je izuzetno jaka, 22 nacije su došle, Indija, Kazahstan, Rusija, da ne nabravim sve, samo sam pomenuo nekoliko zemalja. 200 i nešto takmičara. Preko 200. Da, i u finalu se plasirao samo jedan naš momak iz Šapca, Saša je bio drugi. Da je Saša prošao Rusa, bio bi jedan od glavnih kandidata za osvajanje vojvodinske zlatne rukavice, jer su svi oni to pričali. Zato što i na prvenstvu Srbije je bio proglašen za najboljeg boksera, pobedio u Zagreb, pobedio u Mostar, pobedio u četvrtfinalu ubedljivo. Rus je izuzetno dobar bokser koji ima preko 100 mečeva. Pa sam jedan podatak govori sve, koja je to konkurencija kada dođe Rus. Oni imaju registrovanih preko 2 miliona boksera. To je kao kod nas kada bi svaki treći žitelj Srbije boksovao. Iz te mase mora da izađe kvalitet. I uspjeti da se boriš protiv takvog koji je u jednoj tolikoj sili šampion zemlje i na prvenstvu Evropu osvojio titulu. Znači, pre svega tu treba imati ogromno srce da uđeš na jednog takvog protivnika i pokažeš svoje. Predraže, ovo je bilo i praktično poslednja provera pred evropsko prvenstvo koje će biti u Bugarskoj. Naravno, ova povreda neće uticati, očekujemo brz oporavak, da će Saša brzo zaceliti ovu ranu. I tamo ćemo se nadati medalji, naravno, uvek treba težiti tim najvećim dobitima. Normalno je da svako ko odlazi na neko prvenstvo ili šampionat, on očekuje da donese neku od medalja. Ali tu postoje niz faktora. I žreb, znači sve tu ima, možda u prvo kolo dobiješ najbolje boksera turnira, a možda te on čeka u finale. Tako da to se ne zna, ali ja bih samo i podsjetio da ima i pre toga prvenstvo Evrope u kickboksu.
ne znam tačno u kojoj disciplini sad. Low kicku. Low kicku, da, da, to je u Mađarskoj. Tako, pripreme 8. augusta kreću. Kreću tako da, on je stvarno opterećen dosta, jer takmiči u dva borilačka sporta i redko je i mali je broj takvih momaka koji mogu da izdrže te napore i jedan i drugi sport uporedo da se bore. Svaka čast, Saši. Saša izgleda pa kao pravi sportista kada ga vidite na ulici, možda kamera ovde izokrene nešto u studiju, to ne može da se vidi. Sale kaže, Peda, eto i to evropsko prvenstvo, kickboks paralelno, ali se vidi da zaista voliš to što radiš i da ti treninzi ne padaju teško. Pa da, ne padaju mi teško, volim taj sport, to je viteški sport. Nema šta. Mađarska, kad je to, i tu ćeš ići na pripreme i to će dobro doći, sve to mnogo znači. Pa pripreme kreću 8. augusta, a prvenstvo je u Mađarskoj, disciplini low kick, i ako idem, nadamo se medalje. Dobro, šta je najteže u tim borilačkim veštinama? Svi vi ste sjajni atlete, sjajno pripremljeni, pričamo s Pedom, da li kao u tenisu odlučuje glava, treba imati hrabrosti izaći pred ove borce. Šteta, finale je išao i direktan prenos, mogli smo nešto da snimimo, šteta zbog te povrede. Šta je najvažnije, odlučuju sitnice. Možeš li u onoj gužvi da čuješ i savete trenera pored ringa, kako to izgleda? Pa slabo baš. Ili zuji ušima kada krene to. Pa zuji sve ušima, slabo, jedva se čuje i ugao. Dobro. Pretpostavljam da je bez obzira na ovaj nesrećni poraz ovaj podstrek za dalje i rad da nastaviš još ozbiljnije. Sad, čim prođe povreda, još jače. Još jače. Vidiš li sebe jednog dana i na olimpijskim igrama i na tim najvećim takmičenjima? Što da ne, ovaj osmeh je zagonetan, a Peda je proturio i mnogo šampiona države, radi u reprezentaciji, pa za kraj pitam Predraga Stojanovića, Saša zaista kalibar za velika dela, naravno treba da se poklope i neke kockice i sreće je tu važan faktor, a Saši znanje i hrabrost ne nedostaju. Jeste, on je izuzetno hrabar momak i fizički jak. Ima sve predispozicije da bude jedan vrhunski sportista, ali je jedan naš najveći problem za jednog takvog momka, a imamo ih mi još nekoliko u klubu koji će tek eksplodirati sledeće godine, uslovi. Znači, od opreme sve, tu je niz faktora ishrane i to sve. Vrhunski rezultati zahtevaju i posebne tretmane. Tako da ne može da neko kući ruča pasulj i dođe na trening. Znači, tako da je to jasno. Mi smo mali grad, mala sredina. Nemamo veliko razumevanje u gradu, jer tu postoje mnogo klubova, a malo para i tako da ne možemo. Trudit ćemo se, pokušat ćemo da pružimo sve te uslove što može, ali vidjet ćemo da li ćemo u tome uspjeti. Znam da će Sale dati sve od sebe. Pretpostavljam da i spartanski živiš, naravno, izlasci, ti si jedan normalan mladić, sve to ide, ali mora mnogo i da se žrtvuje, pretpostavljam. Mora. Zbog treninga, rano ustajanje, kako to ide? Pa mora, rano ustajanje, trčanje, izlasci smanjeni na minimum. Ali ti ne pada teško. Da, poslušao je savete Tadija Kjačera tu kad je bio tada. Naravno. Kako treba živjeti sportski ako hoće da stigne do tog vrhunskog rezultata. Jer Tadija je pravi primjer. On je 72. godine na pobjedničkom postolju video Mate Parlova kao olimpijskog šampiona i rekao je sebi, ja ću se popeti na ovo postolje. I popio se već 76. posle 4 godine. To su veliki ljudi, dobro je da, eto, Saša i uvaži te savete kada su Mate Parlova, nekada svetskog šampiona, pitali da li je nacionalista, on je rekao kako da budem nacionalista kada sam ja prvak sveta. Da. E, to je ta priča, želim Saši mnogo uspeha i zašto da ga gledamo kao predstavnika Srbije na olimpijskim igrama, na najvećim svetskim takmičenjima jednog dana. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vama na pozivu.
Još jednom sve čestitke Saši Nikoliću na osvojenoj bronzanoj medalji na ovom velikom takmičenju. Naravno, mi ćemo i dalje pratiti sve ono što je važno u oblasti boksa, ne samo boksa, naravno i svih sportova. Kolega Petrović je upravo za to zadužen. Na samom kraju, meni jedino preostaje da vas pozdravim, da vam kažem da ostanete i dalje uz naš program. Naravno, naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2, a naravno mi se vidimo ponovo sutra, jutarnji program, najnovije vesti, tako da imate zaista mnogo razloga da ostanete uz televiziju Pirot. Prijetno!